da ga fufaš i da ga tuslaš ti, da se ne pitaš više ništa, ti čija li si čija, jebena Zorice, da ga fuflaš i da ga tuslaš. Nikad bliže Alt F4 nisam bio. Grglja! Teško mi je, brate. Teško mi je više od tvojih trapova! Ja nema šta se čeka. Teško mi je što nisi seo u trap. Dođi vam! Pogledaj gdje je bio trap. Brate! I ti nisi seo u njega, brate. I me ti jebe, jel ga nisi vidio, brate? Ne. I me jebeš, brate? Ne, ajme. Znaš. Dobar! Brate! Ja puko rekao da ga deaktiviram. Koliko sam prkrio, brate. BRATE! A šta to liči, brate? A šta to liči, brate? Na šta se liči tvoja glavica kad me gledaš ovako od sebe?